Okej. Pozdrav, evo nas u trećoj epizodi Minecrafta. Meni je Muhammed napravio željezni armor. Hvala ti, mislim samo je napravio šljem i prsluk. Dobro, hvala, svakako. Išao sam po staklo, Smeja gradimo, smeja. da napravim staklo za staklenik, ja sam već počeo, ali zafalo mi stakla, vidite. Znači ja napraviti lopatu da možeš još nakopiti. Ne treba se ništa kopiti, da samo ti slaži ovdje ili daj meni. Slaži samo do rupe, evo ja ću ti, ako hoću da ti zakopam sa cobblestoneom rupe. Ne, stavi brzo. Snijeg ti ne smeta, aj evo ovdje. Ja ću vidjeti malo da poravnam ovaj teren, uzet ću ovoga drta, odnosno zemlje. Evo ovdje smo ja. I to moraš sve fino spojiti, da fino izgleda i da dobro, da krave ne mogu pobjeći. A ja ću sad nešto napraviti i postavit ću to i to nemoj neko da ruši. I evo, prestao je snijeg, napokon. Jel neko ima drva, trebaju mi drva? Nemam. Ni ja. Imam i ja. Kako meni laga postavke videa. Mami, da ovdje si se zeznuo. Nisam se ja ništa zeznuo, ne boj se te. Ali ovdje mi ide neravno, vidiš. Aj dobro, sad ovo grad dalje. I nek to fino ispane. Da vidim kako će sad biti. Stavi sve postane najslabije kontaš. Stavio sam sad mi je super. Koja je ovako blizu zasadio ovo? Hajde ćemo ja to, jesi sastavno sa vratima, okej, da je to zatvori da mogu vraćam se na ovu staru poziciju. Evo. Za lov. Evo sad imamo i krave. Morat ćeš koliko još imaš toga? Čega? Ovoga. Da. 32. Ede napravi jedan za konja, jednog konja, znači ne treba biti preveliko, ali da je visina 2 u zrak. I pravi ovdje su me ja. Da, ovdje, jel? Da. Okej je to, onda, tako. Treba će mi vrata, da imam 2 vrata, znači 2. To sam u safe zone. Tako je, to je to. I 2 u zrak. Da, još jedno ovako. Nemoj ovo stavljati, nemoj postavljati, to ne ide. Tu će ići 2 vrata ovdje. Ponovo sam izašao. Ovdje negdje je blizu neka safe zona. Yes. Evo tu su nam krave, samo uđemo kod krava, nahranimo i... Ajde, gdje si? Ošao sam u lov. Hano! Izgleda da se nešto desilo s njim. Samo malo da vidimo. Izbacili smo te ga ponovo dodaj. Izašao je. Okej, sad ću sačekaj sam malo da uzmem hrane. Hoće trebati malo gljiva. I jedni i drugi oni. Može, napravit ćemo onda... Juh. Supu jest. Evo, ja samo da ubacim podovo. Sad će vas sigurno izbaciti, vas dvoje, znači... Izbacit će vas iz... ovoga Minecrafta. Što? Lava! Našli sam lavu. Što će mi izbaciti? To što sam ja sad dodao hranu. Pa neće izbaciti, ja mislim. Ne znam. Da vidim koliko još Hamide, ima. našla sam lavu, imaš li vode?
Snimam Nemam. 4 minute, znači Super, a meni treba dosta drva. Ne baš toliko puno, ali... Muhammede, haj klejmaj lavu pa možemo uzeti trašken. Ne treba mi. ne treba play. Molim. Ano, Slabo te čujemo. pa gdje prihvat na ovome vam drugom? He, Hano, ubaci taj iron u... Evo imamo jednu pile u kući. Hano, ubaci taj iron tu. Ali Hano, ti se slabo čuješ. Pa nek ode, te izbaci ga ponovno na onaj novi profil pa dodaj ga. Okej. Evo imamo sad pile u kući malo. Nemojte ga ubiti, nemojte ubiti pile, znači kokoše u kući, nemojte ga ubiti. Evo, javi se sad na ovaj. Adi se, evo, našla sam ti stak. Dobro, evo sad ću ja doći. Ali mora da isto, Nadu se posle imamo... sprijateljio sa ovim, kako se zove, sa piletom. Ko? Hano, Haha, gledaju se. Pile gleda njega, Hano gleda pile. ode voda. Treba mi puno drva. Da li koje drvo naraslo? A nije. Gdje Iz ponovno čega vam ću dodaj? se... Znaš da ga zezam ono. Aj. A Mohamede, Hm, zašto sebi ne iskineš onaj Timber mod? koji? Timber mod onaj. Kad posjećaš primjer ovako drvo jedno vam dole da ti ona sva drva spanu. O da, ali to ne radi na serverima. Fuck. Pa mislim da ne nekim radilo. Na nekim to server sam ima. Evo Hano, sad se javi, sad ću ti početi zvati. Evo sad moram ući javiti. Ponovno sam ga zvao i ja ga više neću zvati. Vidim koliko još ima do kraja. Imaš 2,5 minute. Kaže da još jednom nije stigao, ali taj ja znam nešto. Jo. Više me zajebava. Evo, sad ga zovem. Neće, nervira. Ja moram nešto izlisti. Zvani, imaš ubije. Šta je? Neću te više zvat, ne Pa znam. gdje nek prihvati na tabletu. Pa ja se ga zovem. Hano, prihvat na tabletu. Da možemo snimati. Ovaj vid neko šišao ovcu. 2. Muhammede, Jel imaš i malo drva? nemam, adi se, evo, imam staklo, 43. Dobro, vrati mene kući. Iskreno je. Evo, adi se, Sam malo evo sad. ostaću škrinju ti pokut. Daj mi. Evo ti pokut škrinju. Evo, fali mi samo još Pokut jedan. iz škrinje. Aha, okej. Ti fali mi jedan. Evo imaš još i ovdje. Na, Fali adi mi trupac drveta. Evo te, adi se. Sam malo dej sad ću. Da li neko ima trupac drveta? Ne mislim da ne treba više ovoga. Jesi izbacila? Evo, Okej, gdje sam izbacila? imaš 6. Ovdje. Škrinje. Treba mi samo još jedan trupac drveta da mogu stvoriti konje. Evo našeg pileta. Trupac drveta, čekaj. Vidi sad. nam smeja pileta. Opa, otišao je dole. Ma znam. Da čekaj, sad ću ti ja Nemoj naći. ga kill, Hano, nemoj da ga ubijete.